Učenike, roditelje i nastavnike 1. septembra očekuju izazovi. Sa sledećom školskom godinom približava se i pitanje. Da li će prosvetni radnici, koji tvrde da nisu učestvovali u odluci o kraju školske godine, odlučivati o početku sledeće? A ono sa čim mi počinjemo novu školsku godinu je još uvek ne u potpunosti urađen zakon o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, apsolutno neurađenim podzakonskim aktima, odnosno pravilnicima. Tražili bi da budemo aktivni učesnici u pravljenju upravo tih podzakonskih rešenja kojima treba da se precizira kako će se raditi u školama. I iz Sindikata obrazovanja Srbije poručuju predstavnicima vlasti da će školska godina početi štrajkom ukoliko se pregovori o zahtevima ne održe. Nadležno ministarstvo sada treba da iskoristi leto kako bi zajedno sa sindikatima napravili plan za narednu godinu, smatra nekadašnji ministar prosvete. Ono što je vrlo važno je da zaposleni u prosveti, bez obzira da li to bili ljudi na fakultetima, konsultanti, da li nastavnici u školama, da se osete važnim, da budu pitani, da znaju da nešto od njih zavisi. Vlada Srbije je nakon tragedija formirala radnu grupu za mentalno zdravlje i sigurnost mladih. Tako su preduzeti koraci da se psiholozi uključe u odlučivanje, ali psihološkinja Jelena Vukičević naglašava da sada mora raditi na konkretnim rešenjima koja će imati dugoročan uticaj. S početka školske godine i dalje postoji obezbeđena psihološka podrška za i nastavnike, za decu i za roditelje, jer će svako dete, svaka porodica, svaki roditelj, svaki nastavnik individualno doživljavati početak nove školske godine. Na naše pitanje o tome da li će prosvetni radnici biti uključeni u dijalog o sledećoj školskoj godini i da li postoje konkretna rešenja, iz Ministarstva prosvete do emitovanja priloga nisu odgovorili. Vlada je ranije istakla da su policijske uprave u obavezi da izvrše analizu bezbednosti učenika u prethodnoj godini, te da se 1. septembra sastanu sa direktorima škola. Ali šta đake i nastavno osoblje očekuje 1. septembra, još uvek nije jasno. Mislim da sledeća školska godina ne da neće izgledati drugačije, nego ona ne bi smela da izgleda drugačije za učenike koji idu u školu. To mora da bude jedna normalna, redovna situacija u kojoj se oni druže u školi, uče. Ne bi trebalo da budu opterećeni bilo čim posebno. Kako je najavio predsednik Srbije Aleksandar Vučić, od septembra prosvetni radnici mogu očekivati povećanje plata. Ali poruka sindikata prosvete ostaje jasna. Da bi obrazovni sistem funkcionisao, svi akteri moraju zajedno raditi na stvaranju sigurnog okruženja za buduće generacije. Bojana Stojanović, Al Jazeera, Beograd.